da vodite uz naš radijski i televizijski program. U studiju imamo i goste, kao što vidite, Nedžad Nuridini, bokserski klub Omladinac i dr. Nenad Čkonjević. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Gospodine Čkonjeviću, možemo u Zasavicu 25. aprila i da pozovemo gledalce da dođu ukoliko su zainteresovani. Prvo, dobro jutro vama, dobro jutro gledalcima. Hvala vam puno na pozivu i hvala vam puno što nas pratite i podržavate. Naravno da možete u Zasavicu 25. Naravno da ste dobrodošli. Ne samo vi, nego svi vaši gledalci, da dođete da vidite nešto drugačije. Ajde, ne možemo reći da je novo, jer mi smo sada već 7. godina, polako polazimo u školu, ali znači nije nešto novo, ali nešto potpuno drugačije. Znači, prva manifestacija je krenula po sloganu Svetsko naše, znači nešto što je sa naših prostora, nešto što je jedinstveno, a opet što je potpuno drugačije, nešto što se u svetu ne radi, to je Svetsko prvenstvo magarećem paprikašu, rađeno prema našem receptu, jer samo na našim prostorima, znači samo u Zasavici, taj recept je jedini, kažu mi ovi koji se razumeju to, jedini na svetu objavljeni, zvanično objavljeni recept za magareći paprika. Jer postoji ta fama da magare ne može da se kuva, da je kiselo i tako dalje. Mi smo dokazali da može, mi smo dokazali da to može da bude jedna vrlo ozbiljna priča i mi smo dokazali da je to jedno jako lepo druženje, jako lepa zabava taj dan, a istovremeno da napravimo nešto što neko drugi ne radi. Svi koji su zainteresovani mogu da se prijave ili tako? Da, naravno, mi smo generalno tu smo pri kraju zaključivanja spiska, ali mogu, ukoliko ko želi, znači do negde srede uveče da nam se jave na 061-224-5424. Javite se, možemo još par mjeseca da napravimo za neke koji su zainteresovani da vide kako to sve izgleda, kako je lepo druženje, kako je jedna lepa atmosfera tamo na našem rezervatu i jednostavno da probaju nešto sasvim drugačije. Treneru, slučajno je došlo do saradnje sa doktorom, pa onda malo i bokseri da kuvaju. I ne samo bokseri. Jes, sigurno. Pa mi smo na treće svjetsko prvenstvo osvojili prvo mjesto u kuvanju. Slučajno smo naišli, ali imamo vične osobe koje su vešte za spremanje paprikaša, gulaša i tako te stvari. Je li vi dobro kuvate kao što ste u ringu? Pa onako. Bolji ste u ringu? Bolji sam u ringu. Evo da kažemo još nešto vezano, da postoji i bit će Facebook stranica ili tako, Zasavica. Postoji u okviru zvanične prezentacije, znači prirodne rezervate Zasavica, postoji stranica koja je odvojena, namenjena znači, za to naše svjetsko prvenstvo, jer direktor Simić i cijela ekipa na Zasavici, oni jako dobro rade to što rade. Tako da tu ima više manifestacija sama Zasavica, na prirodnoj rezervaciji država je skoro svake nedelje po nešto novo i nešto drugačije. E sad, pošto ja sam vezan za ovu priču, znam da postoji na zvaničnom sajtu postoji prezentacija, postoji Facebook koja nas podržava, ali mi krećemo koliko za mjesec, dva krećemo sa zvaničnim sajtom, znači samo takmičenja svjetskog prvenstva. Jer opet kažem, to je nešto zašto se mi borimo, imamo polako, postoje srpski brend, jedan od srpskih brendova, dolaze nam ekipe sa strane, mi smo imali već ekipe iz Slovačke, Mađarske, Hrvatske, Bosne, ove godine nas podržavaju ekipe iz Slovenije i Hrvatske, iduće godine dolaze nam Italijani, i tako da već polako se širi taj krug, zna se o nama i priča se o tome i malo dalje, priča je otišla i u Ameriku, priča je otišla u Australiju, nekim smo pregovorima, ali o tom potom da ne prejudiciramo nešto. Kotizacija se plaća 1.500 dinara? To je simboličnih 1.500 dinara, vi dobijate sve, znači sve sastojke meso, dobijate taj poklon paket. To je ta specifičnost ili taj specifikum našeg takmičenja, to je znači vi kuvate na zadatu temu od tih sastojaka koji su osnovni sastojci magarećeg paprikaša. Vi trebate da skuvate jelo. To oni koji se bave materskim kuvanjem znaju. Zasavica je specifična još i po tome što smo mi jedno od tri takmičenja u Srbiji gde se kuva na zadatu temu. Dva su profesionalna, ovo je jedino amatersko takmičenje. Jer, pazite, problem je u tome, ima jako puno jada. Kako mi to kažemo u žargonu koji se time bavimo i učestvujemo i volimo to. Ali ovo je problem u tome što su to sve takmičenja recepata. Znate, ovo je krenulo kao motiv da se takmiče kuvari između sebe, da jednostavno oni koji to vole da rade pokažu to umeće da je od tih sastojaka naprave nešto će imati jedan savršen ukus. Jer svi mi koji se bavimo malo zbiljnije time u suštini tragamo za tim savršenim ukusom.
da se pronađe taj, mene jako nervira kada vaše kolege vole da pitaju to famozno pitanje koji je tajni sastojak, koji je tajni začin. Svi kuvari koji ozbiljno se bave time, bilo amateri, bilo profesionalci, znaju da je jedini pravi tajni sastojak je ljubav. Ako toga nema, jelo, šta god da mu stavite, ne može biti. Kao i za sve ostalo. Taj neki vrhunski. Bravo. Za sve ostalo, treneru, kako je u omladincu, jel postižete rezultate, jel vam se devojke pridružuju? Da, devojke su se pridružile. Snežana Šiljković je već nastupala i već je jednu pobedu već osvojila protiv Crvene zvezde u drugom kolu. Savjet ima onima da kakva su vremena, trebali bi da znamo bilo koju veštinu da se odbranimo za ne daj Bože? Pa nije baš to toliko, ali radi svoje kondicije, to je dobro. Dobro, ali čitamo svakakve prilike i čitamo šta se sve dešava na ulici. Nije loše da se zna. Nije loše biti spreman, hvala Bogu. Znači, ja nisam nikad probao taj meso. Dođite u subotu pa ćete probati. Pozivamo vas. Kažete nešto da je kao kiselkast, šta nešto? Ne, to je fama o tome da, magrećem, jer ljudi koji su dolazili i koji dođu ovako, znači, prvi put i oni tvrde, ja sam magrećem, meso kiselo, moraš, nećemo. Ne, jednostavno, postupajte, radite prema tim sastojcima, ništa posebno, to je, znači, sastojci koji svakako kući ćete vi naći, radite kako treba, nije problem, dobit ćete, vidjet ćete da nije kiselo, znači, ne, to je fama. Subota. Najviše mene lično, najviše podsjeća na, recimo, goveđe meso. Negde između junetine i govedine. Onaj ko ne zna šta jede, pretpostavlja da je junetina ili govedina. Onaj ko ne zna, nema šanse da provoli. Nema specifičan, jako, baš je to interesantno, nema jako izražen ukus, kao recimo što imate kod svinje, kao što imate kod recimo ovce. Ovce, da. Istina, ovce moramo se ogledati, ne svaku sortu. Znači, ali je vrlo interesantan, jedan lep, kažem, opet liči negde između govedine, kad je mlado, kad je pule, onda je u klasi teletine. Pritom, ne samo naš dan, pošto je to zvanično dan magaraca na Zasavici, uvek je to zadnji vikend aprila, već tradicionalno godinama mi to rade, tu možete kupiti sve proizvode od magarećeg mleka, proizvode od magarećeg mesa, ono što je njihov brend, što oni tradicionalno prave. Tako da trebalo bi da se uvede, jednostavno magareće meso kod nas se ne koristi puno ishrane. Ono je izuzetno zdravo, da ne pričamo o magareće mleku koje je, kažu, najsličnije po nekim sastojcima ljudskom je, da ne kažem nas starije, ono je jako dobro za potenciju, između ostalog odlično je za očuvanje imunog sistema, ali jedan od nus proizvoda uz taj imunni sistem deluje i na potenciju ljudi. Pa ako je tako, onda da probamo. Pa, jel najavljujemo neko takmičenje? Evo, mi se spremamo za prvo mesto. Spremate se? Da, osvojimo prvo mesto. Spremni smo, Boris, zapet je. Hvala što ste bili gosti Jutarnjeg programa. Subota 25. Svi putevi ovde u Zasavicu od 9 sati, ili tako? U 9 je skup ekipa, u 10 ćemo početi. Evo još jednom, znači, vaši gledalci koji su zainteresovani mogu da nam se jave na 061-224-5424. Negde do srede uveče, tad ćemo definitivno zaključiti spisak. Biće nam drago da dođete. Hvala vam puno što ste nam posvetili malo vremena i što nas pratite. Hvala lepo. Prijetno. Prijetno.